Meni je v izjemno čast, da lahko gostimo danes tukaj njego Savo Lelo Grabovac. Zdaj, hvala Bogu, večina od vas je že slišala za njo, pogledala kak video na YouTube kanalu. Lela, moram povedati, je ena izmed redkih raziskovalk in raziskovalcev, ki se je lotila skrite zgodovine vesolja, galaksije, Zemlje in človeka na en čisto poseben način. Večinoma so to delali moški, saj ni edina, ki se je lotila takega velikega projekta, ampak ta ženska energija, ki jo daje v ta uvid, v to multidimenzionalno sliko realnosti, je za mene fenomenalen. Bil za mene tudi ena osvežitev v vedenju in znanju o teh stvarih, kajti pred mnogimi leti sem z navdihom raziskoval te stvari, seveda takrat še nisem vedel za Lelo, ampak danes moram povedati, da Lelo sledim njenemu znanju in informacijam že dalj časa in seveda se je zgodila sinhroniteta ali naključje. Zakaj? Naključje ni slučajnost, to morate vedeti, ker ko je nekaj naključ, to pomeni sinhroniteto in v besedi naključje je cela poved oziroma cel stavek. Da je Lela po naključju prišla v Slovenijo ravno v času, ko mi smo pripravili to srečanje in imamo to izredno priložnost, da poslušamo Lelo, da se sama predstavi in pove o tem, kaj dela. Imamo tu 3 njene knjige, ki govorijo o tej skriti zgodovini. Lela bo pa še verjetno povedala kaj o aktualni situaciji iz njenega zornega kota. Vedeti morate, da je Lela srpskega rodu, Novosačanka, in da bo govorila v srpskem jeziku. Jaz mislim, da to nas ne bo motilo, kaj šele ne motilo, tudi razumeli jo bomo. Če pa je ne bomo razumeli ali pa če ne bo kateri razumel, bodo na video posnetku, ki bo posnet na spletno stran, tudi pod napisi. Lela, izvoli. Hvala vam puno, dragi moji. Ogromno mi je zadovoljstvo što sam danas sa vama. Ja znam da vi pratite moja videa, znam da me volite, znam da me razumete, a znam da i vi shvatate da sve što radim, radim iz srca, iz ljubavi za ceo ljudski rod. Ove suze su radosnice što sve ovo danas delim sa vama. Vi pretpostavljam znate da sam ja ipak jedno emotivno biće, iako me mnogi doživljavaju možda kao strogu osobu, sudeći po mojim videima i znanjima koja iznosim, ali u svakom slučaju izuzetno osetim tu nakupljenu energiju od vas koja struji ka meni i znam da i vi delite sa mnom ovo moje zadovoljstvo. Reći ću vam da mi je prva knjiga nastala još 2012. godine iz mog revolta, kada sam shvatila da svet ide u sunovrat i da će to, ako se ne otreznimo na vreme, biti kraj ove ljudske civilizacije kakvu poznajemo. Upravo kada sam pomislila kako ću pisati knjigu, naziv mi je odjednom došao sam po sebi i prvo što sam zapisala bili su stihovi sa kojima i počinje moja prva knjiga, a ona kaže: ako budućnost bude upravljala nama, bez naše više svesnosti postojanja kao ljudska bića, onda će ovo definitivno biti kraj epohe razvoja čoveka kao božanske tvorevine bića, materije i duha. Sada shvatate da sam knjigu posvetila
upravo borbi protiv transhumanizma na koji sam se ja osvrnula u par mojih videa i toliko se o tome priča da mislim danas je već iluzorno i pričati o tome. Ali ja ću vam u ovoj knjizi, za prvu knjigu, skrenuti pažnju na neka poglavlja za koja sam, evo, do skoro bila skromna, pa nisam želela da ističem neke stvari, ali prvi deo, nepoznata istorija planete Zemlja i začetak prvih humanoida, je nešto što sam prva na planeti napisala. Prva na planeti. Jer ni dan danas bilo koga da pitate ko su bili uniterestrijalci, niko vam neće znati dati odgovor. Naravno da se radi o civilizacijama koje su živele na ovoj planeti pre nas i nemaju veze sa ljudskim rodom, ali u svakom slučaju ja sam i kroz drugu i treću knjigu obradila sve civilizacije koje su postojale na planeti pre pojave ljudskih bića, opet na drugačiji način od svih drugih i smeštajući ih možda u kontekste perioda u kakve ih drugi nisu smeštali. Jednostavno, moje vizije, moja znanja koja su, mogu slobodno reći, multidisciplinarna, su mi davala drugačije slike od onoga što su drugi prikazivali, tako da sam ja o civilizacijama koje sam nastavila u drugoj knjizi pisala potpuno drugačije od drugih. Zatim, pored tih prvih navoda koji su svakako šokantni i počinje prva knjiga naravno sa šokantnim činjenicama, kasnije prelazim na civilizacije na planeti koje su već donekle poznate i onda prelazim na istoriju civilizacije ljudske rase na Zemlji vrlo kratko, jer u prvoj knjizi sam želela samo sve da naglasim, znajući da ću kasnije to obrađivati na jedan drugačiji, malo širi način, tako da pričam prvi put o Atlantidi opet drugačije od drugih. Spominjem pre toga carstvo Li, Ji, zatim Lemuriju. Lemuriju sam u drugoj knjizi obradila opet drugačije i mnogo više od ostalih, na jednom metafizičkom nivou i znanju, koje opet ne vidim kod drugih. Zatim dalje prelazim na druga sva carstva, da vam to ne čitam. Ta sva carstva pobrojana ovde su carstva koja su postojala, uglavnom neka pre, neka posle potopa. Zatim govorim o svim kasnijim carstvima kao što su carstvo Maja, Inka, Moče. Zamislite, u istoriji se spominju Baski, a Srba nema. Srbe sam u prvoj knjizi napisala jednu stranicu i to samo na osnovu analize DNK profesora Kljosova. Time sam želela potvrditi samo jednu činjenicu istorijsku, a to je da je naš gen star 12.000 godina i da je najstariji na planeti do tada. On je mnogo stariji i od tada. Zatim govorim o civilizacijama Kine, o kineskim piramidama, antičkoj Grčkoj, antičkom Rimu i tako dalje, pa onda prelazim na teorije savremene nauke o Zemlji. Zatim treći deo mi je planeta Zemlja, o resursima Zemlje, o manipulacijama klimom. Ono da vam kažem, kod resursa Zemlje zaboravite sve priče o prenaseljenosti planete. Još ovoliko može da stane bez problema i da se prehrane bez problema i da ima viškova. Tek toliko o tome. Manipulisanje klimom sam još 2012. uradila više nego što dan danas pričaju o manipulisanju klimom. Tu su vam klimatske promene, novo ledeno doba, opasni klimatski inženjering, HARP sistem za koji sam navela više funkcija nego i danas, da ih neko spominje, meteorološko oružje, danas nam je jako lepo poznato, nažalost, ali ja sam ga objasnila još pre 10 godina.
Zatim mali nuklearni ratovi, propast naše civilizacije. Kada će početi kolaps naše civilizacije? I prvi svetski energetski rat. Evo ovde imamo divan šlagvort kada će početi kolaps naše civilizacije. Koji je danas datum? Šta se dogodilo 2001. Dvojčkasta padla. Krenule kule i krenuli ratovi na Bliskom istoku. Danas mislim da ćete već od sutra biti svedoci šta će se događati sa svetskim valutama i berzama u svetu, no o tome ćemo možda nešto malo kasnije ako već se setim ili budem raspoložena. Zatim novi milenijum, novo doba, novi tehnološki trendovi, imate ovde alternativni vidovi energija, dobijanje iz morskih talasa i tako dalje. Sve ove nove tehnologije, nanotehnologije, da ne gubimo vreme, novi oblici ratovanja. Ja kao žena koja ne volim oružje sam o tome pisala i zamislite pišem, robotsko oružje, HARP, ploveći radar, u njemu se i sada mnogo ćuti, ali koristi se već par godina dobro. Antimaterijsko oružje, spominjem 2012. u njemu još se ćuti, ne znači da nije proizvedeno. Antimaterija i CERN, šta se radi u CERN-u iza zavese? Sajber ratovanje, prvo svemirsko vozilo, projekat X-37, govorim o tom vozilu 2012. a 2018. su stvorene prve kosmičke snage zvanično i objavljene svetu. Zatim, zamislite, hipersonični projektili. A mi danas pričamo o hipersoničnim projektilima. I naravno asimetričan odgovor, to je Rusija danas koja će odgovoriti na sve ovo. Zatim novi svetski poredak, kreacija, smanjenje svetske populacije u novom svetskom poretku je već tada bilo zacrtano i tako dalje, da vam ne pričam, spasavanje banaka od država, globalna ekonomska kriza koja se dogodila 2008. i koja se po meni, iako sam ekonomista, nikada do danas nije ni završila, sada će se nažalost još više produbiti. Zatim različite unije kao uvod u totalitarizam. Tu je Evropska unija, zatim kako je režirana iluminatska realizacija EU i tako dalje, grčko-dužničko dobro, ropstvo. Šta će biti sa EU? Postojaće 3 Evrope, NATO zavera za Rusiju, 2012. Anti-iranska zavera, obojene revolucije koje smo preživeli, nažalost, i kod nas od zemalja Severne Afrike preko Bliskog istoka i dalje. Uspon nove imperije, naravno, misli se na Kinu, propast poslednje imperije, naravno SAD i državni kapitalizam za koji pretpostavljam da će biti budući oblik društvenog uređenja pored carevina. To sam pričala i čini mi se pretprošlom videu samo sam nabacila, jel? Onda kuda ide Srbija, kratke 4 lekcije, svemir, kako nastaje, tu imate svašta o svemiru, svašta lepo, kratko. Zatim galaksija i prolaz kroz galaktičku ravan, ne želim da objašnjavam, vrlo je teško za shvatiti i to je nešto što upravo počinje da nam se događa. Možda ću u nekom od videa to obraditi jer to je izuzetno teška tema, fotonski pojas, ulazak Zemlje u fotonski pojas i tako dalje. Sve do kratkih naznaka o tom vremenu budućnosti, šta nas u njemu čeka, Trifka Guzine kao našeg najvećeg poznavaoca Nostradamusa. Tako se završava prva knjiga, negde oko 180 kratkih lekcija, ali nadam se razumljivih, prepunih podataka
i mislim da je moje knjige potrebno pročitati bar 2 puta, jer prvi put je to ogroman broj podataka, drugi put je potrebno da se ti podaci smeste, kako ja to volim da kažem, u fiokice, pa onda se dobija drugačija celina.